Vi ste arhitekta, vi ste inženjer, vi ste recimo inženjer koji se bavi HVAC biznisom, puni ste tehničke ekspertize, puni ste znanja. Da li vam se dešavalo da odete na sastanke, pokažete vanredno svoje znanje, tehničku ekspertizu, pokažete vrhunska rešenja, a ne dobijete posao? Jeste se ikada pitali zašto je to tako? Možda imamo odgovor za vas. Dakle, moje iskustvo pokazuje da tehnička lica, inženjeri, arhitekte ili oni koji su u HVAC biznisu imaju veliki unutrašnji konflikt sa glagolom prodavati. Prosto ne vole da se identifikuju sa glagolom prodavati. To je potpuno normalno ako uđemo u značenje reči, odnosno termina prodaja, koja potiče od starogrčke reči trgos, što znači prevara, onda je potpuno jasno zbog čega imate unutrašnji konflikt sa glagolom prodavati. Ali bez obzira na sve, vi ste u poslu i vi ste u biznisu i vi trebate da pravite novac. Dakle, i pored toga što ste uspešni, imate veliko i vanredno tehničko znanje, proverite sebe da li vam se dešavaju sledeće situacije. Da budem iskren, danas sam se naradio, imao sam puno posla. Napravio sam neke 4 ponude, investirao sam otprilike nekih jedno 6 sati na slanje ponuda. Ponude su bile tehnički jako zahtevne, ali očekujem sada puno. Zapravo, jako sam zatečen da vidim šta će moj potencijalni klijent da kaže kad vidi moje ponude, jel? Pa da, mislim, to je to. Evo, to je konkurent, to su oni malo preposlali. Mislim, pokazat ću mom kolegi, ovo direktoru, da, imaju istu ekspertizu, reference su i manje više tu. Dugo su već na tržištu, dobra kompanija, ovi su skuplji jedno 25%, sigurno ako ne 30%. U principu radit ću to. Sve su ponude na stolu, imam uslove, a to je niža cena, ko hoće da radi, izvoli, svima treba posao, prema tome znam kako ću. To je to, imam strategiju. Dakle, nemojte se ljutiti na kupce što vam nešto rade, a što vam se ne dopada, a pritom im vi pomažete u tome. Dakle, nemojte započinjati prvi kontakt slanjem ponuda, jer će vjerojatno biti posljednji. Zašto? Jeste ga edukovali za konkurenciju. Dakle, 4 su razloga zašto nam ljudi, odnosno potencijalni kupci, traže ponudu. Prvi razlog je zato što možda hoće da rade sa nama. Drugi razlog je taj što im trebaju, recimo, 3 formalne ponude. Takva je kompanijska politika. Treći razlog može da bude što im trebaju 3 ponude, odnosno i vaša ponuda, ali u biti već su dogovorili posao sa nekim. Četvrti razlog može da bude taj što hoće s vašom ponudom da provere samo vaše dobavljače. Dakle, ako pogledate realno, slanjem ponuda imate samo 25% šanse da dobijete posao. Ako šaljete ponudu, pitajte sebe uvek ovo pitanje zbog čega to radim i koji je jedan od ova 4 moguća scenarija. Šefe, evo upravo su me zvali sada investitori i rekli su mi da hoće da rade sa nama, jako su zainteresovani da mi budemo glavni izvođači radova, ali jednostavno, pošto imaju kontra ponude, znate kako je tržište danas, uvek je cena važna, traži nam 15% popusta i ako budemo to uspeli da uradimo, verovatno ćemo dobiti posao. Dakle, šefe, šta da radimo posle? Dakle, teško je prihvatiti da cena nikad nije problem. Već što prihvatamo to da verujemo da ono u što potencijalni kupac veruje da je problem, a to je cena. Dakle, mi nemamo problem sa cenom, imamo problem sa našim uverenjima koje se slažu sa njegovim uverenjima. Dakle, zašto imamo problem sa cenom? Iz razloga što ili nas ne poštuju, ili nemaju motiv da kupe od nas, ili nemaju budžet, ili nemaju neki određeni bol, ili jednostavno nas vide isto kao konkurenciju. Kako ćete znati šta je od ovoga kod vas? Dakle, evo, dali smo zaista svoj maksimum, pokazali smo vam našu prezentaciju, naše rešenje. Dakle, šta mislite o ome? Kako vam se sviđa? Da li ste uvek plaćeni za znanje koje pokazujete drugom? Mi znamo iz iskustva da inženjeri, arhitekte i oni koji su u HVAC biznisu i tehnička usmerenja često vole da savjetuju i da pokazuju koliko su pametni, ali mi iz iskustva znamo da to nekad ne donosi zapravo posao. Dakle, moje pitanje je zašto želimo da budemo besplatni savjetnici i da hranimo svoj ego, a u biti znamo da to ne donosi posao i da od toga nema interes ni moja kompanija, ni moja porodica, eventualno možda moj ego samo.